Marija, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako je, mi se nalazimo trenutno u naselju Tanasko Rajić, u ulici Treći Puk. Trenutno smo ispred broja 50, građani su odavde izneli ono što im nije potrebno više, ekipe deponije su na terenu i udruženja Amala. Najpre da čujemo kako je protekla ova akcija u prethodnih mesec dana, od kako je i počela, o ovoj temi sa projekt menadžerom regionalne deponije Pirot, Branislavom Tošić. Dobro jutro i hvala vam na razgovor. Dobro jutro i vama. Ovaj, akcija protiče u najboljem redu. Trenutno ove nedelje sprovodimo akciju u naselju Tanasko Rajić. Količine koje smo prikupili su znatno velike. Uglavnom je to kabasti otpad, znači stari nameštaj, stari uređaj, stara stolarija. Prikupili smo dosta plastične i staklene ambalaže, karton, zatim papir, dosta ima i, ovaj, da kažem, i odeće, tekstila, tako da smo veoma zadovoljni. Šta je ono što najčešće ljudi pitaju i nas u televiziji kontaktirali u više navrata, kako, na koji način obaveštavate ljude, gde će sve biti ekipe i kada ljudi mogu da iznesu taj svoj nameštaj ili sve druge stvari koje im nisu potrebne više? Pa građane obaveštavamo tako što za svaku zonu koju planiramo podelimo ove flajere i obaveštavamo putem medija, tako da su građani uvek informisani kada i u kom terminu ćemo biti na njihovoj lokaciji. Koliko ljudi je angažovano ovde? Evo, vi ste uvek prisutni, uvek neko iz deponije, tu su ljudi koji rade ovo. Na koji način funkcioniše zapravo samo prikupljanje ovog otpada? Pa sa deponije smo kolega Slobodan i ja, ovde su radnici iz romskog centra Amala, tako da otpad prikupljamo na svim lokacijama gde ljudi odlože. Oni nas i kontaktiraju u toku dana, zovu, pitaju kada ćemo doći, ali sve pokupimo što treba na vreme. Šta je ono što je u planu za neki naredni period? Vremenske prilike nam nekada idu, nekada ne idu na ruku, svakako ova akcija zavisi i od tih vremenskih uslova. Da li je planirano da se naredne nedelje organizuje akcija ili narednih nedelja? Planirano je, obavestit ćemo građane da li će ove akcije biti naredne nedelje, ali svakako sledeća zona je Senjak, takođe pokrićemo ulice Save Kovačevića, Ćirila i Metodije i to je uglavnom to. Što se tiče užeg centra grada, ekipe su prošle i tu, tu je bila i Jevrejska ulica, počeli ste i sa Kozaračkom. Kako su ljudi reagovali? Da li su zvali i posle vašeg odlaska prosto ekipe da kažu da možda u trenutku nisu bili kući i šta u tom slučaju? Da li oni mogu da vas kontaktiraju ukoliko u tom trenutku nisu mogli da izbace nepotrebne stvari, da vas kontaktiraju da bi vi pokupili to što njima više ne treba? Da, građani su nas zvali nakon što smo, da kažem, prošli njihovim ulicama, tako da smo mi, odazvali smo se uglavnom svakom pozivu, ali vidjet ćemo u narednom periodu kakav će biti odziv, pa ćemo shodno s tim se, da kažem, odazvati ako nas budu opet kontaktirali. Hvala najlepše na ovom razgovoru i vidimo se ponovno na nekoj drugoj lokaciji. Hvala i vama. Blaža Mehmetović iz udruženja Amala je takođe na terenu svakog dana sa ekipama regionalne deponije Pirot. Na koji način sve ovo funkcioniše, čućemo upravo od njega. Dobro jutro, hvala vam na vremenu. Evo da čujemo kako ste vi zadovoljni, kako funkcioniše sama akcija. Pa ovako, prvo da kažem da građani 99,9% podržavaju ovu akciju i nadam se da u buduće isto biće dobar odziv. Trenutno smo na lokaciji Tanasko Rajić, ali nemoj građani da smatraju da nećemo doći na bilo koju lokaciju. Tu smo sigurno u svako doba da mi to radimo, a i da kažem da biće pokrenuo ceo grad Pirot, da kažem da u Nemačkoj već 30 godina to rade. Evo to, hvala Bogu, naša Brankica je to uspjela da uradi tu akciju i koju narod, kažem, podržava 90%.
Kažite mi, koliko je ljudi angažovano, koliko je zahtevan zapravo ovaj posao? Nimalo nije lako kada se iznese jedan trosed ili nešto drugo od onih težih stvari, ali ipak ste tu i ipak pomažete svim građanima Pirota. Pa da vam kažem da posao ko posao, svaki je težak na svoj način, ali eto, mi smo dobri momci, jaki momci i mislim da kad je u pitanju regionalna deponija da ćemo sve od nas da uspemo, makar ne znam koliko bilo teško, ali u sastavu smo sa regionalnom deponijom i ne brinemo. Ljudi su, hvala Bogu, korektni prema nama, mi ćemo sigurno da odradimo posao kako i valja. Što se tiče same reciklaže, na koji način se ona radi? Pa da vam kažem, pet ambalaža ide uveliko. Ako vam kažem da imamo negde oko milion flaša, to će narod da kaže pa odakle. Eto, kažem, imamo trenutno na lokaciji oko 20 tona. Nadamo se ove sezone da se kapacitet pojača. Mislim, oko 30 tona na sezonu, to ide sigurno. Tu je papir, karton, ovaj, najlon, tu je sve. Znači, reciklaža, mi mašine imamo tamo postavljene, ovaj, koji je nama help davao i mi to radimo. Eto, od sutra krećemo, ova akcija se, znači, produžava, mislim da naredne nedelje tamo, ali u međuvremenu mi ćemo sigurno da radimo pet ambalažu, koje je stvarno previše, a nekada Bog posao, mi ćemo to da radimo časno i pošteno. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, čuli ste kako trenutno protiče akcija regionalne deponije udruženja Mala. Očekujemo da i naredne nedelje bude nastavljena i dok, kako je direktor onog u najavi same akcije rekao, dok svi građani Pirota ne budu izneli ono što im nije potrebno, neće se stati sa akcijom i verujemo da će biti tako. Studio.